film Ljubavi moda i pesma, pa tada mi govorimo o modi u nastavku našeg programa i govorimo o magičnim noćima Beograda ovoga puta, ali te magične noći su se dešavale u regionu, u zemljama bivše Jugoslavije i mi smo vas nekako redovno obaveštavali upravo o ovakvim pa manifestacijama. Ali danas najavljujemo kako će to izgledati ispred Tržnog centra Ušće 11. juna. Sa mnom u studiju je Ivana Stanković ispred Dahman Magic Night. Pa možemo da kažemo manifestacije, jer 10 godina trajete, je li tako? 10 godina nije mala stvar. Proslavljamo naš jubilej i baš tamo gde smo ga i započeli. Znači, prvi Dahman Magic Night je održan pre 10 godina u Beogradu i evo sada, jubilarna 10. godina, odlučili smo se posle svih onih modnih naših putešestvija, karavana, mogu da kažem, diljem bivše Jugoslavije, sve smo lepo obišli, vraćamo se ne za kraj, nego samo za ovaj jubilej, ponovo u Beograd, 11. jula, ispred Tržnog centra Ušće, Magic Night, modna manifestacija, ali ne samo modna, ima tu svega pomalo, bit će poznatih ličnosti, bit će muzike, pozivamo sve ljude da ovoga puta da nam se pridruže. Znači, ovoga puta neće biti sam događaj zatvorenog tipa kao ranije godina. Da, i faktički to će biti jedna lepa zabava ispred Tržnog centra Ušće. Dakle, kogod prođe, kogod dođe i želi da provede nešto drugačije u noć, odnosno veče u Beogradu. Kada se setiš po početaka i dakle tog prvog dešavanja, kakva su očekivanja bila, kakve su strepnje bila? Pa iskreno da budem ja, možda to se malo suludo zvuči, ja i tim ljudi koji iza mene, koji se ne slikaju, nismo, oni jesu imali strepnje, ali ja negde nisam. Ja sam nekako verovala da će to stvarno da zaživi i da bude lepo prihvaćeno i tako jeste, jer je i kad se pojavilo i sada nešto originalno, drugačije, prosto ta magična noć koja, kad smo počeli, to je bila namenski novogodišnja magična noć, tu smo predlagali kako se ovoj obući i šta pokloniti za novu godinu, a onda vi zbog interesovanja smo počeli unazad 3 godine da radimo i letni Magic Night i to je nešto što onako ta formula se pokazala kao neka dobitna kombinacija, malo mode, malo muzike, plesa, mađioničarskih trikova, poznatih ulozi manekena i to je sve nekako pitko i ljudima zabavno, nikome nikada nije bilo dosadno, to je ono što je najvažnije. Naša sama bila si sa nama nekoliko puta i da kažem iskreno, ja volim i te naše magične karavane kada smo van Beograda, kada putujemo po 2-3 dana, družimo se, idemo autobusom, to me podseti na ono neko vreme dječkih ekskurzija, ali ovo jeste stvarno, ovo je 10. je nešto posebno. Da, kada kažu Beograd i ljubav i moda, slažeš li sa tim, s obzirom da si dosta boravila u svetu, vratila se ponovo i uvek se vraćaš u ovom gradu, ali da li je spojen ljubav i moda u našem Beogradu? Ljubav, Beograd je energija. Mene Beograd asocira na energiju. Mene lično, pre nego na ljubav. Meni se ljubav nekako dešavala više na drugim mestima u Beogradu najmanje. Ali Beograd je neka luda energija koja je nezaustavljiva i koju ništa ne može da spusti. To je meni asocijacija na Beograd. Ali volim mnogo taj film Ljubav i moda. Stvarno, to mi je jedan od omiljenih naših filmova. Jeste li, kada u Beogradu u pitanju takođe i nostalgična vezano za neka druga vremena, to Ljubav i moda je film koji je ko zna kad snimljen, jel? Ali nekako sve više se čini da se, evo, skoro smo se vratili sad da ne reklamiram jednu firmu koja nas vraća nekim mlečnim proizvodima uz koje smo odrastali, ali to negde upravo asocira na želju za nekim davnim vremenima. Kako da ne? Pa zato što su po meni stvarno bila bolja. Bila su bolja, manje smo bili opterećeni nekim brigama i ono što nam je u stvari što nas je tad mučilo, to je sad smešno. I mislim da je bilo pozitivnije i ljudi su se više družili, nisu se gledali kroz materijal. Stvarno mislim da su bila bolje vremena 80-ih. Po meni su 80-ih kroz muziku, dobro, modu baš ne, ali kroz muziku i uopšte način života, bezbednost, po meni su to bila idealna vremena, ta decenija. Bukvalno nekako kako je došla 1990-a, kao da je neko spustio neku zavesu i počela jedna potpuno nova dekada, ružnija i u svakom smislu, naravno, sećamo se. I kao da je neko presekao to neko lepše vreme po meni. Mogu samo da se nadam da će se polako, ali sigurno
vratiti. Bar delić vratiti ili da, bar da, bili bi srećni, da. Neki deo. Volao bih samo da spomenem još nešto vezano za naš Magic Night, osim naravno Dajhmana, svi posetioci će imati prilike da gledaju revije Alegre, Bal Ekstre, imaće priliku da vide poznate ličnosti u ulozi manekena, u muzičkom delu pevaće Davor Jovanović, sećamo ga se iz Prvog glasa, i Marina Perazić. Ali imamo naravno još po nekog keca u rukavu koji ne mogu sada otkriva. Lepo, lepo. Kako poznati u ulozi manekena se snalaze? To smo već navikli na različitim modnim manifestacijama. I ti se sećaš kad si bila s nama, jednostavno vole ljudi to i meni je baš drago. Nije tu poenta da oni budu kao manekeni bukvalno, nego da daju sebe, da iznesu to što imaju na pisti na neki svoj originalan način, i vidim da i ljudi isto vole da vide poznate ulozi manekena. To je nešto što je uvijek zanimljivo. Lepo. Jedan od načina oglašavanja jeste televizija i način na koji ljudi saznaju informacije koje su za njih važne i za nas. S druge strane, društvene mreže su svuda oko nas i nekako možda čak i posjećenije nego televizijski kanali. Instagram sve popularniji. I ti također si pratilac i posetilac ovih mreža svih, jel? Jesam. Instagram sam otvorila, pa ima već jednu godinu dana, i to je nešto što se meni stvarno sviđa. I evo sad, kad si spomenula Instagram, ja ću za koji dan već početi da delim razne informacije vezane za Magic Night upravo na mom Instagram profilu. Facebook sam ugasila, gasim ga, to je nešto što mi se jednostavno nije toliko dopalo. Pa od početka ja sam ga stvari otvorila zbog toga što su mi stvarno ljudi koji, meni glupo da potrebujem tu reč fanovi, ali ljudi koji prate moj rad, neki moji, da kažem, mali obožavavaci, oni su mi stalno pisali, kontaktirali me zašto ne mogu da nešto negde prate što se sa mnom dešava. I ja sam stvarno, posle godinu dana, eto, takvih nekih, da kažem, molbi preko mailova, pristala da otvorim Facebook, ali od početka nisam bila srcem za to. Šta ti se nije dopalo? Vizualno mi se ne sviđa ništa. Kako sam videla Instagram, tako mi se to svidalo. To je kao neka šarena slikovnica koju ja uređujem, kako ja hoću. I vizualno mi se prosto više sviđa. Brže mi je, lepše mi je, dinamičnije mi je, i tako da, eto, to je sad način komunikacije sa onima koji prate moj rad. Dakle, i svi koji su zainteresovani da dođu, da vide Magic Night 11. jula, oni također na Instagramu mogu da potraže informacije. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu i vidimo se 11. jula. Svakako pozivamo Beograđane i goste ovog grada da dođu i da dožive jednu drugačiju, 10. po redu, magičnu noć. Biće drugačije, i ono što je najvažnije, biće zanimljivo. Hvala puno.